Gotovo je, u subotu počinje. Da, prvo kolo, mislim da smo vredno i radno trenirali čitave pripreme i mi nadamo se pozitivnom rezultatu u Kragujevcu. Ti si iskusan fudbaler, nije ti ovo prvi put da počinje neko prvenstvo. U čemu je, hajde, kao Piroćanac moram tako da te pitam, u čemu je razlika u odnosu na neke prethodne tvoje klubove, timove i tako dalje? Jer ima nečeg ovde što je drugačije, što ti se posebno dopalo? Pa mislim da je organizacija od šefa i stručnog štaba, mislim da je svaki trening dobro organizovan, svaka utakmica dobro organizovana, maksimalna pažnja se pruža na treningu i na utakmici i mislim da je to stvarno jedini put ka uspehu. Dobro, ova liga je veoma jaka. Nije to ono gde smo bili. Mnogo jakih timova, prve četiri utakmice, tri kandidata za prvo mesto. Ne znamo kvalitet, igrali ste samo protiv Dinama, ali možemo li? Pa naravno, naravno. Idemo iz utakmice u utakmicu da što bolji rezultat napravimo. Šta je ono što karakteriše ovaj tim u kojem si ti jedan od iskusnih? Pa ja mislim pre svega borbenost i da će trkački da iznesemo dobru utakmicu, malo još taktički da se posložimo i mislim da će biti to kako treba. Atmosfera je dobra? Naravno, atmosfera je stvarno sjajna, nemamo niti jedan problem, stvarno je društvo odlično, tako da nadamo se svemu pozitivnom. Igrate protiv ekipe koja zbog penala nije prošla, veoma kvalitetan tim. Da, sigurno kvalitetan tim, pojačali su se, ali naravno pužit ćemo svoj maksimum da što boljim i što povoljnim rezultatom se vratimo. Šta je to povoljni rezultat za tebe? Pa ili x ili pobjeda, naravno. Ajde, nek bude tako. Srećno.